Vera koju su sveti apostoli potvrdili, a sveti oci nasledili i predali nama, treba da držimo čvrsto jer je skuplja od svakog ovozemaljskog blaga koje možemo imati, rekao je vladika kanadski Mitrofan služeći liturgiju po blagoslovu episkopa Sremskog Vasilija, a uz sasluženje starešine hrama protojerija Stavrofora Mileta Jokića i sveštenika Sremske eparhije u hramu svetog Ćirila i Metodija u Busijama. Velika je radost uvek biti na svetoj liturgiji, jer tu se pokazuje naše jedinstvo, pokazuje se naša vera, pokazuje se naša ljubav, pokazuje se naša nada. A to su propovedali sveti hramnoapostolni Kirilo i Metodije. Nakon liturgije i pričesti vernici su pozvani u svetu litiju, a zatim je presečen slavski kolač i blagosiljano žito. Ovogodišnji kum slave je estradni umetnik Lazo Pajčin. Dani svetog Ćirila i Metodije u Busijama svetkuju se od praznika svetog Vasilija Ostroškog čudotvorca. Pred česticom moštiju svete petke svaki dan se služi liturgija i akatist, a dešavaju se i čuda, tvrdi protojerej Stavrofor Mile Jokić. Upravo u nedelju prošlu u 18 časova kada smo služili akatist, moleban svetoj petki, negde oko 19 časova počelo je veliko nevreme, grad. I u momentu čujem da nešto zveči, ali sam već počeo molice pojedinačno da čitam i rekao ovim momcima uključite zvona. I zvona crkvena zaista, kada su uključene automatski, stao je grad i mošti i zvona su sačuvale ovo naselje od nekih velikih nepogoda koje su mogle da ga i snađu. Na dan najvećih slovenskih učitelja i prosvetitelja služi se i večernje bogosluženje i akatista od spomenika žrtvama i palim borcima u ratu 90. godina Parastos.